Bilo je teško, vežbali smo sa nastavnikom. Na takmičenju je bilo takođe veoma teško. I... Da li vas je ova korona malo sputala u tome da postignete malo možda i bolje rezultate s obzirom da niste bili u školi, niste imali, da ne kažem, prave pripreme? Priprema je bilo, ali ne u onom obimu koji bi možda bilo da je bilo redovne škole. Pa malo, naravno, morali smo da pratimo mere i da vodimo račun i o tome. Koji si ti razred? Sad, završila sam 6. razred i sad sam 7.